želim da obavestim građane i javnost da, nažalost, na severu Kosova i Metohije imamo dva nova inficirana koronavirusom. Jedna osoba iz Kosovske Mitrovice, jedna osoba iz Leposavića, 76. i 77. godište. Mislim da se na neki način, kada je o srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji reč, sada nalazimo na prekretnici. Ili će zaista gvozdena disciplina početi da se primenjuje, ili rizikujemo da postanemo novo žarište ove stravične epidemije, i to u uslovima koji su, rekao bih, za naše ljude na Kosovu i Metohiji znatno teži nego za bilo koji deo Srbije. Zato što jednostavno imamo blokadu normalnog kretanja nametnutu od strane prištinskih institucija, blokadu izazvanu i ovim taksama anticivilizacijskim. Dakle, mi smo kao država preduzeli opsežne mere da obezbedimo sigurno snabdevanje naših ljudi, da hrane bude dovoljno, da svega drugoga što je neophodno bude potrebno, ali hoću da kažem i hoću da pohvalim, da kažem da se probudila solidarnost naših ljudi, da imamo preko 2000 volontera koji svakodnevno dostavljaju pomoć našim najstarijim ljudima, koje smo organizovali u okviru štabova na opštinskom nivou i preko kancelarije. I o tome ćemo govoriti, ko se organizuje i ko je spreman da pomogne, ali samo da se vratimo na ono što možemo. Ovim slučajima godine, kako ste rekli, idu im na ruku, ali kada je reč o opštoj slici kliničkoj u ovom trenutku, i gde su oni smešteni, gde se oni leče? Oni su trenutno smešteni u KBC u Kosovskoj Mitrovici, naravno u skladu sa algoritmom koje je utvrdilo Ministarstvo zdravlja. Oni će verovatno jednom trenutku biti prebačeni za Niš i za druge nadležne ustanove, ali ono što hoću da kažem je da zaista preklinjem, i zato sam rekao da se nalazimo na prekretnici. Molim i preklinjem naše ljude na Kosovu i Metohiji da poštuju mere i preporuke vlade Republike Srbije, da ostanu kod kuće, da isključivo kada je nužno i neophodno i na način na koji je to propisano merama vlade, izlaze samo do prodavnica za najnužnije namirnice, i to oni koji ne spadaju u starosne kategorije kojima se tako nešto ne omogućava. Prema tome, to je jedini način da se u ovom trenutku sigurno sačuvamo od toga da Kosovska Mitrovica, i ne samo Kosovska Mitrovica, nego naše sredine koje su inače getoizirane na Kosovu i Metohiji, dakle, da ne postanu žarište. Mi imamo jedan drugi problem. Dakle, privremene institucije na Kosovu i Metohiji su potpuno u drugi plan bacile pripremu za ovu pandemiju koja nas je sve pogodila. Oni se u ovom trenutku bave borbom za to ko će da bude na čelu privremenih institucija, ko će da bude pokrajinski premijer. Da, ali kako ste rekli, uspela je neka vrsta komunikacije, odnosno komunikacijom ste uspeli neku vrstu kompromisa da napravite o tom takozvanom snabdevanju građana, transportu i tako dalje. Dakle, to može da se neometano dešava uprkos posebnim pravilima koje prištinska vlada nameće. Mi smo uspostavili crvene telefone, dakle direktne linije komunikacije sa i međunarodnim misijama i sa institucijama u Prištini, da bismo obezbedili da saniteti barem mogu normalno da prolaze, da mogu da prolaze transportni kamioni sa hranom i osnovnim životnim namirnicama. I pošto su srpske sredine, zahvaljujući ozbiljnom radu koji je uložen prethodnih nedelja, daleko bolje snabdevene od albanskih, onda nam se javio jedan drugi problem. Dakle, imali smo hiljade ljudi koji su dolazili iz većinski albanskih sredina u naše sredine da kupuju brašno i druge osnovne životne namirnice. To je dovelo do velike cirkulacije stanovništva. Zato smo morali da ograničimo prodaju brašna na po 1 kilogram, ne zato što želimo da bilo kome uskratimo pravo da kupi neko od osnovnih životnih namirnica, nego zato što želimo da se ljudi što manje kreću. I hoću da kažem da su i predsednik i vlada u prethodnim danima posvetili posebnu pažnju nadzoru nad pripremama i merama koje se sprovode da bi se pomoć našim ljudima na Kosovu i Metohiji. A je li to znači da će i deo pomoći opreme koja stiže u Beograd prethodnih dana i raznim humanitarnim letovima biti opredeljen i za zdravstvene ustanove i za stanovništvo na Kosovu i Metohiji? Deo opreme je već dopremljen na Kosovu i Metohiju, dakle deo zaštitne opreme, zaštitne maske i ostalo, ali očekujem da toga bude daleko više u narednim danima.
naše institucije su to trebovale, dakle kliničko-bolnički centri u Gračanici i Kosovskoj Mitrovici. Takođe, želim da kažem da su i kapaciteti studentskog centra u Kosovskoj Mitrovici, dakle 1677 ležajeva, pripremljeni za prijem takozvanih lakših pacijenata, ali naravno o tome gde i kako će ti ljudi biti primani ćemo razgovarati i slušati direktive Ministarstva zdravlja i drugih nadležnih institucija i struke pre svega. Dakle, samo još jednom da pojasnimo, ima oko 80 potvrđenih slučajeva na Kosovu i Metohiji. Koje su procedure, kome se prvo obraćaju oni koji primete simptome? Dakle, to su institucije na Kosovu. U ovom trenutku preko 90, zvanično obolelih. Što samo znači da će se... Mi smo u svim srpskim sredinama uspostavili specijalne telefone i oni su dostupni na sajtu kancelarije. Dakle, u svakoj od naših opština imamo specijalne telefone koje građani mogu da pozovu kada imaju simptome, kada osjećaju simptome. Zatim nadležne epidemiološke službe izlaze na teren, uzimaju uzorke ukoliko to odgovara onom algoritmu koje su propisali ljudi iz struke. I za sada to, kažem, funkcioniše, ali najvažnije je dakle, da ljudi shvate ovo ozbiljno. I da ne testiraju sistem. Pre neki dan smo imali situaciju da je veliki broj ljudi izašao na korzo u Kosovskoj Mitrovici, pošteno da vam kažem da se šeta. Zato što je Priština propisala jedan policijski čas, a u Srbiji, kao što znamo, važi policijski čas od 17 do 6 ujutru. I onda su neki ljudi to kršili. Nećete verovati kakvim smo sve metodama morali da se služimo, da zamolimo te ljude da ostanu kod kuće. Čak su išli ljudi sa onim prskalicama. Metodama da zamolimo. Dezinfikovali su, dakle i dezinfikuju se svakoga dana sve javne ustanove, zgrade u Kosovskoj Mitrovici. Zaista se radi sve što je moguće da se ovo širenje spreči, ali ništa ne može da se uradi ukoliko ljudi ne budu to shvatili dovoljno ozbiljno. To je ono što hoću. Počeli smo razgovor o toga da prištinske vlasti pre svega nisu se tome posvetile u nedeljama koje su prethodile, bavile su se nečim drugim i vi ste više puta rekli da ni vi, a ni predstavnici Srba na Kosovu i Metohiji ne bi trebalo da ulaze u tu igru prestola. Ali ono što me sada zanima jeste šta bi mogao da bude ishod ili koji igra se sada čeka da tu situaciju raspetlja? Meni je na neki način drago što smo mi u Srbiji, čitavoj Srbiji, pokazali da smo, rekao bih, najbolji onda kada je najteže. I tada se okupimo, ostavimo sve podele po strani. Ima i ovde, vidimo, onih koji bi želeli da neku vrstu političkih podela šalju. Moja poruka je da sada nikako nije vreme za to. Dakle, sada je vreme da se okupimo oko zajedničke borbe protiv zla koje nas je snašlo, a bit će vremena kasnije za političke debate. A na Kosovu i Metohiji, nažalost, među Albancima traje potpuni haos politički i sukobi i potpuno odsustvo fokusa na pandemiju. Za sada izgleda da će gospodin Kurti ostati vršilac dužnosti pokrajinskog premijera do izbora nove vlade, ali kada i kako bi to moglo da se dogodi, niko ne zna. Čak ne postoji saglasnost ni oko toga da li treba da se uvede vanredno stanje ili ne. Jedan, dakle, Tači je osporio odluku o uvođenju vanrednog stanja pred takozvanim Ustavnim sudom. Ovaj drugi se zalaže za to vanredno stanje. Dakle, potpuni haos među njima i zato su naši ljudi još daleko ugroženiji. Zato mi vodimo računa da naši timovi posete i Orahovac i Veliku Hoču i Klinu koja se nalazi pod potpunom izolacijom i odnesu tamo i lekove i namirnice i ljudi iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju, ljudi iz drugih institucija skupljaju i zdravstvene knjižice od naših najstarijih sugrađana, onda idu u snabdevanje u centralnu Srbiju. To je ono čime se mi bavimo. A kod njih postoji, nažalost, potpuno odsustvo fokusa na ovu pandemiju i to je nešto što počinju da primećuju i diplomate akreditovane u Prištini da kritikuju tamošnje institucije. Ja sam, pravo da vam kažem, najviše zabrinut zbog toga što Kosovo i Metohija je drugo epidemiološko područje u odnosu na ostatak Srbije i što ukoliko ta epidemija bude počela da nekontrolisano divlja u albanskim sredinama, naši ljudi će biti izloženi povišenom riziku. Zato ponavljam još jednom, jedini način da se od toga zaštitimo je da ostanemo kod kuće, da budemo strpljivi. Narednih 14 dana je, svi epidemiolozi kažu, ključno. Na Kosovu i Metohiji nam je svaki sat važan.
Zato nemojte da vas zavara, dragi sugrađani, to što je napolju lepo vreme, to što vam izgleda da nema nikakve opasnosti, to što koronu ne možete da vidite golim okom. Ona je smrtonosni neprijatelj, nevidljivi neprijatelj. Jedini način da pokažemo danas hrabrost je da imamo dovoljno samodiscipline da ostanemo u našim kućama.